I pozdrav svima ljudi, dobrodošli ponovno na novi klip. Danas snimamo Minecraft preživljavanje, drugu epizodu. Evo kao što vidite, konačno sviće. Tek sam upalio igricu, znači uspjeli smo preživimo prvu noć ako nas je ubio pred kraj, brate. Znači ono nije moguće. Nas je glupi skeleton ubio pred jutro, ali dobro, šta se radi. Ljudi, prije započeo klip, obavezno ostavite te like, razvalite to, subscribe, dugme, šorite ovaj klip da što više ljudi vidi. Zapratite me na Instagramu, Donja Crta Aca, Donja Crta 998, nešto pada s drveta lamo. What the fuck? What the fuck? Štapovi padaju s drveta. Ovo ćemo da srušimo. Evo ga zombi, fuck, beži! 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 Oh my god! What the fuck? Jebote, šta radiš, konju? A! Zombi! Zombi! A! Šta ga ih je? A! I veliki, i mali! I debeli, mršavi! What the fuck? Beži! Beži u vodu! Umro je! Hvala Bogu! Jel umro? Ne! I pauk se čuje! Fuck! Bežite od mene, bre! Retardi! On je normalno. Kreni se tu, stani. Stani tu. Tako. Jao, idu vodom. Zašto ovi džavoli znaju da... Ovi glupi zombi znaju da plivaju, bre. Ko ih je naučio, bre? Ko im je dozvolio da znaju da plivaju? Plivaju, davit ćeš se konju jedan. Ljudi, danas ćemo tražiti mjesto gdje ćemo da pravimo našu kuću. Jao, udari se. Ej, izađi. Si retardiran. Nešto sam vidio. Fuck. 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 Će da me napasti. Nema ga, ne stavi. Ok, sad ćemo da uzmemo ovdje. Ovako. Tako. Čekajte, imam problem. Čuje se negdje, a ne vidim ga da je. Ok, ajde uzmemo koje drvo da napravimo drveni kramp, da iskopamo, what the fuck, ovaj ugalj. Iskopamo ovaj ugalj. Ajde, brate mili. Isplivaj. Jebote. Moguće. Gledaj ovo. Alo. Vi sad ne mogu odavde. Sad moram ovdje. Pa ovdje, pa ovdje, pa ovdje, pa ovdje, pa ovdje. Evo ga drvo. Ok. Sad ćemo ovdje drvo da slušimo. Jedno drvo. Da možemo da napravimo kramp drveni. Tako. Sad ćemo od ovog drveta, stanite malo, tako, da napravimo ovako. Treba sam pomeriti facecam vamo, pošto će bolje biti tako. Sad ćemo nešto da uradimo. Idemo vamo na čistinu. Ajde. Ne da posadiš drvo i da skočiš, konju. Joj! Ajde, izlazi sad. Pa gdje ćeš dole, si retardiran, alo? Gledaj, majke ti. Samo sadi drveće. Brate, jeste lijepo da sadiš drveće, nemo... Dobro. Ovdje ćemo stavimo ovaj crafting table. Sad ćemo da napravimo drveni kramp. Da iskopamo malo kamena i onog uglja. Pa ćemo da... treba se da... Aj kasnije ćemo iskopamo prvo onaj ugalj. Auć. Isplivaju, davit ćeš se, retardiram ti. Ajde, to. Ajmo, znači malo da skupimo kamena. Wow, šta ovo baguje, brate. Pošto će nam trebati kamena da napravimo kamenu sekiru i kameni kramp. A možda i naletimo na ugalj pa ćemo da napravimo baklje, pošto će nam trebati. Da, tog je dan morat ćemo da uhvatimo 3 ovce, da ubijemo, da napravimo krevet. Tako, ja mislim da će biti dovoljno kamena, da idemo sad odmah, znači odmah idemo, ajde, izlazi to, ajde, čekaj, moramo sad vamo, to, kuda mogu spenjem, aha, okej, ovdje penju se, bre, si retardiran, Aj, bože, evo.
Tako. Sad ćemo da uzmemo drvo, napravimo štapove, tako. Pa ćemo da uzmemo, napravimo kamenu sekiru. Ne, to je pola tu. Si retardiran. Si retardiran, alo. Gledaj ovo. Evo. Tako, brate. Sekiru, wow, zašto mi prsti ide preko kamere? Ok, sekiru da napravimo, dve ćemo napraviti, ajde, i to je to. Da skupimo drva, da, wow, kažem da skupimo drva, a otišao drveta, brate, bravo za mene. Ok, stani, to. Zašto me zrbi nos? Fuck. Ok. Tako. To. Dobro. Skoči. Si retardiran, skoči. Evo je ovca, vidio sam ovcu, skoči, juri ovcu. Bam. Dobre, jedna ovca ubijena, da nađemo još jednu ovcu. Ok, skupimo drveće i nalazimo ovce u isto vrijeme, to je 5 u 1, brate. Brate, koliko ovdje ima glavno drveće. Wow, šta ga drveće, brate, mogu da sekiram drveće. Vidi ovdje ima. Tako. Ok. Sad ćemo da idemo ovo. Ajde, rušimo sve redom. Nije bitno što nije su drveće, rušimo sve redom. Ok. Srušit ćemo i ovo. Ustani. Vital baguje. To nije normalno. Ok. Što se tiče mene, sad ćemo da tražimo ovce. Eno je krava. Eno je tamo ovca. A i bit ćemo i kravu. Stani! Ne moraš, ajde. Stani, da mogu padnem u pećinu. Ovco! Stani, alo, be. Eno je tamo još jedna, super, imamo 3 ovce, napravimo krevet, preživet ćemo ovo noć. Stani, alo, nemoj vodu, svuda biš, alo! Gdje majke, odi vodu! Kako bre, da si pošla jebote? Nešto čuje, neki zombi ili nešto, eno, tamo još jedna ovca, uhadim, ubijemo i onu ovcu, imamo tamo za krevet, brate, tamo da preživimo, ajmo, stani, alo! Tako bre. Sad ćemo odmah mi da napravimo krevet, samo da nađemo gdje sam, ok, jel? Napravimo odmah mi krevet da se ne zajebamo. Idemo prvo ovako, stani, ovako, tako, nađemo 3 vune, stavimo, evo krevet napravljen, ajmo dalje, sekira, ruši ovo treba, sad ćemo da tražimo, stani, nešto se zezno, da napravimo ovo, ok, sad, da, evo je ovdje. Ajde, dobro, štekipo. Ok, da vidimo gdje ćemo da pravimo kuću. Nek bude kuća, čekaj, nek bude kuća ovdje. Mi ćemo da napravimo kuću ovdje, ovako. Samo da nađemo, evo ovdje, ovo, umjesto ovoga, tako. Da možemo mi odmah stavimo ovo da pravimo, tako. Sad ćemo odmah da napravimo ašu. Nađemo to. Rekao sam to, sine. Tako. Ašu, da počistimo ovo ovdje zemlju. Fuck. Ne vezi. Sve ćemo mi to poravnati lijepo. Vidi. Ovo nije normalno, ljudi, koliko je.
Mora polako sad. Hajde. Ok, i ovdje ostavio još jedno. Tako. Sad ćemo da uzmemo zemlju da popunimo ovo. Čekaj, da ćemo staviti. Stavit ćemo ovdje. Tako, pošto nam krevet neće trebati. Tako, da popunimo znači sve ove rupe lepom. To. To. Da pokupimo ovu zemlju, iako nam neće trebati zemlja, ali dobro. Evo ovako, sad ćemo ovo da počistiti. Fuck. Evo je. Tako. Kao što vidimo, smračiva se, a mi još nismo ni kući počeli pravimo. Došao nam je magarac. Magarac beži tamo. Evo ovako, krećemo kuću, odmah gradimo. Iako ćemo odmah staviti krevet mi da preživimo. Evo ovako. Pravit ćemo ovako. Ok, ajde nazad. Tu, još malo ćemo. Dovde. Tako. Da mi započnemo, pa ćemo staviti krevet da odspavamo. Pošto će nas zombi napasti. 100%. A će biti zanimljivo kada nas napadnu zombi. Ima šanse da preživimo. A, fuck, evo ga zombi. Beži, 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 umri. Stavimo krevet odmah brzo da spavamo, brzo da spavamo, brzo da... Ne, stani ovdje, tako... Krevet brzo, stavi krevet, spavaj. Uspjeli smo. Nadam se da neće doći zombi neki. Nije došao, super. Uspjeli smo, preživimo, ajmo dalje. Sekira. Evo ga tu magarac i dalje. Dobro. Nastavljamo da gradimo s kućom. Evo ovako, napravit ćemo vrata ovdje. Ovdje će biti vrata, znači ovako, op, op, op. Ovako ovdje će znači biti vrata, idemo dalje, znači malo skočimo ovdje, zateramo dalje, op, ajde, nazad, si retardiran, to, tako, ajmo nazad, ajde, turbo, fuck you man, ajde sine, ajde, joj, stavio sam vidio, dobit ću batine, pa to, neko će me prebiti, znači, ko vola, ajde, fuck you man. Nešto se čuje. Super. Super nam ide do sada, iako mislim da će mi faliti 9. To. Ajmo dalje. Ajde. Op, op. Stani, samo raskoči. To. Idemo još jedan krug, pošto će nam trebati treći sprat. Treći sprat, 7. sprat. Ok, ali poslije ćemo... proširivati kuću, pravit ćemo spratove i tako dalje, tako da obavez dobre podržite me s ovim serijalom, da vidimo kakva će to kućica biti, brat. Mora se proširiti. Fuck you, man! Magarac, gdje si magarac? Ok, da li imam još drveta? Imam još drveta, super, znači prebacit ćemo to tu. Tako. Iako je šareno, ne vezi. Tani. Bam. To. Bam. Tako. Ajmo sad ovako. Bam, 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 bam. Fuck you, man! Tani. Srušimo. To, sine moj. Ajmo dalje. Bojim se da ne spadnem, to me zajebava. To. Dobro. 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 Dobro, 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 dobro. Aha, okej. Čekaj, kako se... Auć. Auć, čuje se... skeleton! Fuck. Ladno sam...
nekako, ne znam kako, šta sam uradio, ali uglavnom sam usporio nešto, moram da provalim što i kako i šta ide. Evo ovako, sad ćemo da uzmemo ovo drvo, pošto vam više ne treba tu da stoji. Napravit ćemo prozore, ali vidjet ćemo kada ćemo napraviti. Fuck, tamo nekog napada nešto. Vjerojatno skeleton. Ne, nije. Tamo se bio. Neka se bio, neka se bio. Samo meni da ne dolaze, slobodno se bio. Evo, ako sad ćemo praviti krov. Ba. Zašto izlazi, brate? Ba. Tu. Tamo ćemo imati dovoljno za ovo ovdje. Sad, planirao sam da napravim nešto šareno, ali ne smijem. Biće ružno. Čekaj, ovo mi se baš čini da je šareno, dobro. Ajde, ne veze, idemo da sečemo drveće. Nije mi jasno zašto nećemo da skoro. Evo trči. Čuje se zombi. Ali ne vidim ga gdje. Okej. Bežimo. Čuje se zombi, brate. Čuje se zombi, alo. Ovo moguće. Stani. Gdje nam je drvo? Evo ga drvo. To rasturaj. Okej. Sada ćemo da, ajde, napravimo drveta ovoga, ne vezi. Ako je drugačije, ne vezi. Pa i nije drugačije. U stvari, jeste drugačije, ne vezi. Koga šiša? Da ne kažem koga... Tako, napravimo krov, da ne kisnemo, da ne pokisne nam ova glavuđa, pametna, tako, da, tako. Sad kako se prave vrata? Da se vrata prave ovako, jeste. Tako, vrata i stavit ćemo ih ovako, tako. Jesam dobro stavio? Jesam. Vidi, kuće je bajo ko zatvor u Los Angelesu, brati. Sad, kako se pravi prozor? Stani, zezu se samo. 4, 3, nije baš na sredini. Fuck! Ali ovo ne vezi šta se radi. Ovdje ćemo staviti prozor. Čekaj, ovdje ćemo, ajde. Ovdje ćemo staviti za jedan prozor, mali. Ovdje ćemo staviti, ne stani, ovako. Ovdje ćemo staviti za dva malo veća. Evo ovako, znači, evo ovako. Sam dobro procenio i jesam. Dobro, i ovdje ćemo podalje staviti. Ajde, nek bude jedan veći. Ovako. Znači tako. Ovo sad trenutno izgleda ko onaj vojni karantin, kako se već kaže, tarantin, ne znam i sam počumatiti. Ali dobro šta se radi. Tako, i stavit ćemo... Tako. Ja mislim da sam dobro. Jesam. Super. Tako. Kuća je napravljena. Sad idemo, koliko snimam dugo? 19 minuta, ajmo još malo da snimamo i to je to, ali prilike kuće smo završili, sad ćemo unutra napravimo šta nam treba. Staklo, treba nam pesak i da se peče. Ok, znači prvo ćemo napraviti, ovako. Pečica nam treba. Pečica se pravi, fuck you man. Ovako. Pećnica, stavimo pećnicu ovdje pored. Tako. Ok. Kuća za sad će ovako izgleda. Ok, stavit ćemo krevet ovako ovdje. Da bude uz zid. Da bude u čošku. Ovo će bude kuhinja, a ovo će bude spavaća soba. Mi ćemo to u budućnosti proširivati, znači napravit ćemo posebnu sobu, posebnu kuhinju i tako da gluposti. IQ -200, ali dobro.
prozora smo stavili više da bi imali sve svetlosti, pošto sad tu nemamo baklji, ali dobro šta se radi. Uspjeli smo preživimo, znači, još jednu noć ako smo spavali, dobro, nema veze, skupili smo drva, napravili smo kuću, kućica izgleda ko zatvor, ali dobro šta se radi. Ljudi, ovo je završio klip, ako vam sviđa klip, obavezno ostavite taj like, razvalite to, subscribe, umešajte ovaj klip da što više ljudi vidi i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!